Pa ja sam Vladan Vasić, je upoznat 2000. godine, ne iz petog, ali nisam znao, bio odbornik DOS-a, DOS-a. Posle toga smo počeli sarađujemo i onda smo ga 2002. izabrali za predsednik izvršnog odbora, kad sam ja bio predsednik odbora. I ta saradnja od tada postala maltene svakodnevna, smatram da je jedan korektan čovjek i naši dogovori su se završavali dve rečenice i dan danas to ide kako treba. I mislim da je stvarno pozitivan čovjek.